Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. U prošloj epizodi Stormy je napala Muzu za vreme njenog nastupa u crvenoj fontani. Njen otac, Hobo, je napadnut. Ali su Muza i Riven uspeli da pobede Stormy. Hobo se na kraju složio da Muza treba da nastavi sa sviranjem. Noć veštica. Dobro, sada će svaka od vas da obrazloži vaš izveštaj za ovaj semestar. Flora, hoćeš li ti da počneš, molim te? Naš izveštaj o magičnim dimenzijama. Flora, nemoj da čitaš, objasni svojim rečima. Pa, otišla sam u Magix koji se nalazi na raskrsnici puteva svih magičnih dimenzija. I zbog svog Pozvani smo večeras na noć veštica u Gardeniji. Noć čega? I što je vrlo važno, magična energija teče kroz njega. Ma znaš, noć veštica, lampioni i Jack Drbosek. Nekako raširi. Otišla sam da intervjuišem ovo veoma staro drvo. Noć Wingsa se održava večeras u Gardini sa opasnim lampionima. Suprotno od Magixa i divljina, u toj oblasti magična energija je na nuli. Hej, ima neki cool lik Jack koji pravi Wings žurku straha večeras. U Alfiji vile uče da koriste svoje moći u pozitivnom i kreativnom pravcu. Hej, zastrašujuća žurka sa super momcima i svi hoće da vide Wings. Tu je i mračni toranj, škola gde veštice koriste magiju da bi bile destruktivne, a ne dobre. Majstori magije održavaju balans između ove dve škole, dobro se snalaze na divljim mestima i naravno izlaze se nama prelepim vilama. Organizuje se žurka za Wings na kojoj će prisustovati skoro svi cool tipovi, bit će strava. Virtuelna žurka u strašnom, ledenom, kompjuterski generisanom svetu, to je tako dobra ideja. Tehna, čujem da ideš na neku žurku, ali ćeš prvo napisati svoj izveštaj, 100 strana hoću da bude na mom stolu do sutra ujutru. Jolly! Sestrice! Livi! Kako si, draga moja? Sjajno, idem večeras na Bundeva žurku. Oduševljena sam! Idemo, i ti možeš sa nama. Livi! Iznad tebe je mračna senka. Ne vidim je. Hajde, idemo. Karte kažu, užasna sudbina čeka putnika. Sensationale zan! Karavan, putnici na odmoru. Sunce zalazi, putnici su mladi. Uplašene lane. Iza njih vreba opasnost, 3 sestre bez lica. To predstavlja zlo, patnju ili izdaju. Moja vila i Pixi prijatelji. Nemojte da idete na žurku. Svirepi trikovi vas očekuju, nećete znati šta je istina, šta laž. Hajde, devojke, Gardenija nas čeka. Hvala ti na predskazanju, Jolly. 3 sestre bi mogle da budu Trix. A
Ali zašto bi ona išla u Gardeniju? Hajde da razmišljamo o tome kako ćemo da se zabavimo. Iako su Gardeniji vide samo deca, molim vas pokušajte da ne upadnete u nevolju. Obećavamo! Wow, jesu li tvoji prijatelji pozvali čitav grad? Ne, noć veštica svi slave, ali postoji i privatne žurke kao ova gde mi idemo. I svi nose kostime. Tarot karte! Dođite svi, dođite! Moje karte će vam otkriti sudbinu! O Bože, amater! Loše ponašanje. Hajde, momče, na šta laješ? Tu nema ništa, hajde! Jel tvoji prijatelji znaju da dolazimo? Pa, Mici nije baš moja prijateljica, ali je rekla da možete da dođete sa mnom. Ako nema ni malo mozga. Au, znači vratila si se u grad. Zdravo, Mici. I ovo su tvoji novi prijatelji. Da, predstavljam ti Wings klub. Zdravo! Žurka počinje u 8, pokušaj da ne budeš raščupana, okej? Hej, pogledaj sebe! Stvarno, je li imala na sebi neki otrcani topil, šta? Hej, nemojte da brinete zbog Mici. Idemo na žurku. Blum, je li ovo kostim? Hej, ja sam pravi! Ovo je teško objasniti, Loki. Ne razumem. U poređenju sa ovim mračni toranj je topao. Da li si sigurna da je ovo pravi put? Da, još malo pa smo tu. Hladno je. Zdravo, Flora. Crna mačka mi se obratila. Flora, dopuštaš da te ova atmosfera uplaši? 3 sestre se približavaju, mogu to da osetim. Hajde, Jolly, došli smo ovdje da se zabavimo. Kakvo prelepo lice! Stigle smo. To je ta kuća. Wow, kao video u igri Resident Evil Doom, drugi deo. Tamo će se igrati, zar ne? Da li ste čuli ovo? Slušajte! Veštački zvuci! Šta je to? Belu kostursku masku ona nosi. Ko je to? Jesi li ti lažna? Idemo kući, idemo kući! Ova kuća se raspada. Znam. Ko ste vi? Ja sam Blum, a ovo su moji prijatelji. Evo moje pozivnice. Izvolite, uđite. Baš lep kostim. Ja nisam gost, ja sam služavka. Ups. Izvolite. Zar niko neće da nas dočeka? Kako nepristojno. Ova žurka je bez veze. Mnogo je mračno. Zdravo, lepotice. Ako se ne osjećaš dobro, dođi i posjeti me, znaš, ja sam doktor. Da, doktor, kod takvih kao ti se obično osjećam jako nelagodno. Možda bi više voljela da budeš u rukama moje medicinske sestre. Hej, kako je ovo đubre ušlo unutra? Jel Mici tu? Šta je ako je bila? Mislila si da će ti posvetiti pažnju kao da bi Mici gubila vreme sa devojkama kao što ste vi. Mici! Oh, kako bih voljela da budem kao ona. O ne! Preskače CD! Luzeru! Izlazi napolje! Ne želim više da te vidim! Razumeš? Blum, drago mi je što si došla. Zar nije haljina predivna? O, da, stvarno je posebna. Posebna? Kakav je to kompliment? Zar haljina ne blista? Napravljena je specijalno za mene? Koštala je čitavo bogatstvo. Kad smo već kod kostima, vidim da i vaši nisu nešto. Rekla sam vam da obučete nešto elegantno. Ovo je žurka, ne sahrana. Draga, stavi naočare. Zašto bih?
Kako ste napravili krila, izgledaju stvarno. To je tajna. Kako bih voljela da bar jednom u životu imam takav kostim. Pobedio je komplet broj 2902 optotermička kamuflaža. A da li bi voljela da malo prigušim svetla? Ne, sve ćeš upropastiti. Imam plan kako da ih prepadnem do koske. Sensacionalno! A sada ću pročitati Bundevinu budućnost. Hej, vidi, tu si ti! O ne! 3 sestre će se pojaviti i potpuno će uništiti žurku. To je karta vetra! Karte, propast je tu odmah iza ugla. Pa, nadamo se da to nisu triks. Naši gosti su žedni, pobrini se za to. Zar nije sladak? Misteriozniji je i od Hilija. Znaš, nema ničeg između Hilija i... Nemoj da brineš, ja ću mu prići. Ne, čekaj. Hej, kako se zabavljaš? Odakle si? Iz Rumunije. Dobra žurka, a? Da li hoćete Bloody Mary? To je vampirov specijalitet. Hvala. Ne podnosim vampire. Micini prijatelji su dosadni, nisu uopšte društveni. Pa, kome ću sada da dam ovo piće? Možemo ga iskoristiti da upoznamo nekog drugog. Zdravo, moje ime je Bloom. Jesi li za piće? Ostavi me na miru. A? Ova nije bilo tako dobro. Izvini zbog haljine, ništa ne boje, odeću kao Bloody Mary. Mici! Pića su fantastično. Šteta što sam ovo prosula. Njene oči su crvene, crvene kao krv. Njeno lice je prepuno larvi. Kogo da je pipne, on će umreti. Umreće u mukama. Njeno lice je prepuno larvi. Mjuza, jesi li videla neku čudnu devojku pozadi? Opusti se, Jolly, to su samo Micini dosadni prijatelji u kostimima. Priča sama sa sobom. To se dešava kad se dugo družiš sa Bloom. Uskoro ćemo se susreti sa propašću. Osjećam to. Ja osjećam da sam gladna. Ko si ti? Tvoj dostavljač kolača iz kraja. Izvoli, uživaj. Kolači? Naravno, draga moja. To su veoma specijalni kolači. Kolači od bundeve su specijalno napravljeni za Micinu žurku. Ponudio jedan. Koju bundevu bi želela ovu? Ups, mislim da si uzela onaj sa ukusom voska. Čoveče, kako je patetična. Bežite od mene, sklonite se da prođem. Ne gledaj me tako, sama si tražila. Jolly, jesi li sigurna da je ovo dobra ideja? Potpuno si u pravu, Livi. Mogla sam da im naredim da je ugrizu. Digit, ova pukotina me brine. Mislim da ova kuća nije najsigurnija. Ja sam pronašla da je uzrok pukotine ova slika. 3 devojke bez lica. Kao u Jollynom proročanstvu. Hajde da upozorimo ostale. Ne sviđa mi se ta priča o 3 sestre. Ako su to triks, možemo da budemo u nevolji. Tehna, da li je pukotina koju si videla možda slična ovoj? Hej, i ova pukotina počinje iza slike. Renovirana je 15 puta u proteklih 20 godina. Misterija tihe vile. Posle svakog renoviranja kuća kao da ostari 50 godina u roku od mesec dana. Nijedan građevinac više neće prići kući. Izveštaj nadzornika. Ovo je kuća duhova. To objašnjava svu onu škripu koju smo čule. Bloom,
Brzo, Mici je bolesna, tražite. Mici, šta se desilo? Videla sam ih! Sve 3! 3? I dalje su žive. Ogledalo. Mici je videla 3 zle sestre koje su nekad živele ovde pre više od 100 godina. Izašao je članak u novinama kako je njihova voljena mlađa sestra ubijena kad je neko pokušao da sruši kuću. 4. sestra? Da. Ovde piše da bi se osvetile zbog njene smrti napravile su pakt sa nekim vešticama koji su postale njihov blizak rod. Od tada ih niko nije video. Ja sam ih videla u dvorištu. Zašto nam ništa nisi rekla? Mislila sam da je šala. Znači Mici ih je videla. Rečeno je kada 3 sestre dođu da najave povratak najmlađe, ogledala će se slomiti pod njihovim nogama i to se upravo desilo. Sigurno su mnogo ružne onda. Stela? Znači to ogledalo? Da, 3 sestre su bile ovde. I ako se 4. sestra vrati? Šta će se onda desiti? Ona ima crvene oči, nosi belu kostorsku masku i žalosnu haljinu. Kažu da je njen pogled zaprepašćujući. Kogod je pogleda u oči, bit će proklet. Bloom, ti jedina možeš da mi pomogneš, moraš da je zaustaviš. 4. sestra hoće osvetu, osjećam to. Pomoći ćemo ti, Mici. Obećavam. 3 sestre bez lica. Zašto su se svi uznemirili? Šta se desilo? O, super, još jedan ćutljivac. Hej, pogledajte ogledala. Sva su odjednom razbijena. Svako ogledalo se polomilo. Sigurno je neki znak. Da, a ja sam osjetila prisutnost 4 duha. 4? Pogledajte sliku. To je 4. sestra. Svi neka se sklone. Ovo je opasno. Binks, pođite sa mnom. Hajde, nemojte da zaostajete. Ne mogu da podnesem mrak. Hajde, to je samo bundeva. Ugasi se, upali se, ugasi. O, Stella, ne treba da koristimo magiju na zemlji. Sem toga upropastit ćeš iznenađenje. Sačekajte malo. Neko je tamo. Liči na kostura. To su samo grabulje. Neko je mogao da se saplete. Ona nosi belu kostursku masku, njene oči su crvene, crvene kao krv. Njeno lice je prekriveno larvama. Kogod je pipne umreće. Pazite, devojke, sad znamo s kim imamo posla. Kako dobra šala. Sad je dosta. 3 veštice stvarno postoje. Sada neka svi uzmu bundeve i neka zauzmu svoje pozicije. Vreme za veliko finale počinje. Ovamo. Videla sam neku svetlost. Naravno da jesi, ja sam tu. Svetlost lebdi iznad grobova. Okruženi smo duhovima. Zvezde večeri nisu jako bistre, ha? Ona nosi žalosnu haljinu. Njene oči su crvene, crvene kao krv. Savršeno. Punom parom. Belu kostursku masku ona nosi. One nemaju lica. To su 3 veštice. 4. sestra je ovde. Gleda. Mici! Mici? Naravno, devojke, hajde, pogledajte samo kako hoda. To je šala. Veštica jedna. Vidim, njeno lice jeste puno larvi. Okej, priznajte, sigurno ste se uplašile. Pa
patetično. Kako se beše zove vaša grupa Winx? Mici, Ako si videla pravog duha, potpuno si poludela. draga, ona je iza tebe. Ovo je pravi duh, nema ništa ispod haljine. Uprkos svom proročanstvu veče se dobro završilo. Moj zadatak nije da znam sudbinu, već da pretpostavim šta će se najverovatnije desiti. I Stella je objasnila ovaj događaj. Hajde, društvo, hajde da igramo. Hej, zašto ne dođeš da igraš? Obećavam da te neću ujesti. Draga, sviđa mi se tvoja kapa, baš je cool. Ne želim da igram. Stvarno nisam raspoložena. Svako ima tamnu stranu. Hej, hvala ti na pomoći, ova žurka je sjajna.